Znači idemo i snimamo vlog iz bolnice. Sa tatom. U bolnici smo, divan vlog, jej, to te kažem. Ja se smijem sad, nismo mogli da uđemo u bolnicu, nas ne puštaju bez dokumenta. Ja naravno ne nosim nikakva dokumenta jer mi je torbica ovakva. I dokumenta ja ne nosim. Da, tata? Da. I... da. Tata samo kaže da ne. Nije dobro, nisam se pripremio. I prolazimo, jo, a ne znam gdje idemo, tata. Čekaj. Idemo pravo. Evo, kreten, izgubile smo se. Ovdje svetlo bolje, izgubili smo se. U suštini... Hajdemo u natraške, ovo. Ajde, lako ćemo da... znači, i prolazimo i ne možda uđemo, znači, ne možda uđemo. Ladno, dobro, čekaj, gdje ono gdje da idemo? Ličevne, ne znam šta je. Ne znam gdje da idemo, stani. Gdje li beš, ajde vam. A, trebali smo na drugu stranu, skroz lađe. Ajde, idemo do Gulišahara. Ajde, tu se pođemo. Sve će da mi isti, kažu da ne stane da snimam u bolnici, verovatno, čekajte. Probamo. Da, ledeno je pao sneg danas, by the way. Čekaj, vidimo šta. A, znam gdje smo, dobro. Ajde, tata, bit ćeš moj video operator. Pa idemo, tata, hodamo. Ajde, napred. Eto, tata će da mi vodi intervju ili da me pita nešto. Ajde, pitaj mi nešto, Zorane. Kako ne vidite si? Ljudi šta je? Kako si? Odlično. Tata, dođi da ti snimim, tata. Ajde. Vlog intervju sa tatom. Tata! Gde se nalazimo? Nalazimo se u nekoj zdravstvenoj ustanovi. U Almatiju. U Almatiju. Da. Zoran je u Almatiju. Da li se bojite letiti avionom? Ne više. Ne više. A ranije ste se bojali, da? Ranije da. Dok niste seli, tako da ko hoće da prebrodi strah, šta treba da uradi? Da sednu u avion. Vozi avionom. Jeste čuli? I to je to. Znači živi, zdravi i sve u redu. I nema udobnih prevoznog sredstva. Reklama za avione. Može spontano da ne znam da me neko snima i onda je mnogo bolje. Pa evo ja te snimam sad. Pa dobro ti snimaš sad, ajde. Ali to neće da uđemo. Oći, sve ću da te stavim. Znaš i tada, dobro. Ostavio nas je taksi. Imamo problem s taksijem. Znači, stali smo da uđemo ovo stranje od Altela koji su mi blokirali broj telefona, došto nisam registrovala broj. Sad moram da se vraćam kući po pasoš, pa da se opet vraćam ovde. I izgubili smo taksi i ne znam da li je ovaj, ali mislim da nije. A, eno ga dole, pre tata. Jej, našli smo taksi! Znači, mislili smo da nas je ostavio kao kreteni. Ah, hvala Bogu. Jej, tata! Ćao, ljudi. Dakle, da počnem. Bukvalno, juče sam cijel dan bila kod lekara. Sa tatom sam bila, išli smo od jedne bolnice do druge bolnice, evo sad je sljedeći dan, sad sam sa mužem, idemo u treću bolnicu. Sinoć sam imala groznicu, to ne sinoć nego juče, znači kad sam se vratila s tatom, oko 3 sata smo se vratili, ja htjela s mamom da odem nešto da uradim, ne bih da kupila, vidim mužu. Joj, čekajte da ga ne vidite, možda ste ga već vidjeli, pošto ima video neko izbacio. Video neko izbacio, tako da vidite da je lijep. Evo ga buš. I sad idem u treću kliniku. Imala sam, kažem, groznicu i temperaturu. Sad idem pokažem i na Liz. Možeš se ljuti što vam pričam. Što vam pričam da je temperaturu. Imala sam temperaturu. Ja mislim da ću ovaj vlog nazvati Mlečna krava. Došla sam već 2 dana po bolnicama, juče temperatura 40, tresla sam se kao nenormalno 3 sata. Tek mi je spala posle jedno 6-7 sati kad sam popila nešto, pošto nisam htjela ništa da pijem zbog bebe.
Na, onda sam zvala i porodilište i ne znam ja šta sve nisam zvala, još sam bila kod hirurga i ne znam gde sve nisam bila i svi su mi rekli da trebam, znači ja ću napravim podeljen video, želite video o hranjenju bebe, znači strašno, ja ne znam, znači sad su mi, sad sam bila 2 sata u klinici, da nisam drugi dan kao što primećujete, još sam bila sa tatom, sad sam sa mužem. Znači 2 sata tamo su mu i masirali i ovo i ono i sad su mazali šta su nisu mazali. Kupila sam neke 3 masterče, sad svašta trebam nešto da radim. Tako da neću moći vrniti iz kuće divno. I ako želite i ko bude imao problema sa mlekom, pišite mi pa ću vam pisati šta da radite, šta da kupite. Ako ovo bude meni pomoglo, pošto mi ništa nije pomagalo, jer sam ja, kao što kažem, mlečna krava, jer sa svim mališanima ja imam mleka za izvoz. Muškarci, ne gledajte moj blog. Znači, mleka za izvoz i svaki put imam isti problem. Ja sam Gošu najviše hranila godinu dana, dojila godinu dana, i kad sam zaustavila mleko, trebalo mi je 2 meseca, bukvalno. Sa Lavom sam mnogo manje dojila i zaustavila sam ga mesec i pol, znači katastrofa. I sada ne želim nikako da mi prestanem da dojim, zato što imam moju princezu malenu. Moju princezu malenu i mora ona da poraste i mora da bude jaka i lepa i ne znam nija šta, i ima super kosu i super zubiće i sve. Tako da Milica ima da hrani dok ne umre, bukvalno. Znači, umiremo od bolova. Znači, ja ne znam šta da vam kažem. Umiremo od bolova, zato vidite da me nema... Da, zašto me nema na Instagramu i na YouTube da vam odgovaram? To je zato što su mozgovi iz Kazahstana rešili da mora da se registruje svaki telefonski broj koji postoji. I onda mi ne možemo... Ovo ga muž. I onda mi ne možemo sad da uključimo telefon. Ha! Da, opet se ne možeš. Pađa sam žvaki. Što? Kako je to koje istina? Žvaki. Laj, e vse sres posnimaju tibia. Ja ga to. Rekao. Ja rekao, kako je glupo video, ja kažem, moj, kaže, mnogo glupo, ja kažem, e sad ću tebe da snimim onda. Like, uđe se sve znaju, 3, 4. Evo da vidite gde jedemo, sobuška. Znači, ovo je nešto. Znači, gledajte što smo uzeli, jogurt i nešto na ulici, a sad smo pošli da ručamo. Idemo sad u restoran, ali mi smo toliko gladni i toliko praćići da smo kupili. Da smo, nisam ni pokazala kako izgleda, sluška snimim, nije prisile. Aha, kad je lico, tako. Tata, znači snimam se, izgledam kao kreten jer sam izašla, našmikala sam se za 3 minuta. Kosu nisam sigla da češim pa sam ovo uzela, sad ću da pustim ako budemo išli negde da jedemo. Da, tata. Tata je uzao pasuše i putuje sutra. Ali mama ostaje. Tata ide kod sestre da čuva Mariju, što je ona kao mala beba kod nas. Tako da, to je to. Idemo muž mi u kolima sa Lavom. Tako. Htjela sam sad da uzmem tatu da snimamo. I tata je rekao, neće da snima, hoće možda sa mamom, tako da imamo još 24 sata da bi on snimio, zato što sutra leti. Uzeli smo pasoše, to je bitno sa registracije. Kod mene kao i uvek neko dete spava u kolima. U danom trenutku to je Lav. Nemojte me gledati izbliza, desnu obrvu sam obrisala, sam se šminkala za 3 minuta, jer nam je vozač kasnije bukvalno, treba da dođe po tatu i pokvarila se njegova kola. Treba da dođe kod nas, da uzme naša i da ih vozi. Ili da vozi tatu po pasuš. I pokvarila mu se kola. Ne znam da čuti otvorenu prozor. A mikrofon kao po običaju ja zaboravila i to je to. Pa mislim zaboravila, nisam mogla brže jer spremila sam bukvalno Lava iz sebe za 7 minuta.
I ovaj, i ne znam što sam htjela da kažem ponovno. Naravno, nalazimo se na fabrici, kao što ste navikli po mojim vlogovima, koji su iz automobila. Da, rekla sam da neko da te spava pozadnji tela. Da, juče ste svi, izbacila sam video i umjesto da komentarišete moj blog, ste vi komentarišete to što ostavila sam, videla sam da je neko izbacio video. Neko od vas, videla sam zato što ste stavila pesmu One in a Million na tu foru. Ostavila sam bila neko vreme polo večeri linkove, pošto je vas petoro stavilo linkove na te snimke. Pa sam postavila, ja mislim, obrisala sve, nadam se. Nemojte da stavljate više, zato što će ovi odavde da vidi. Znači, svi ste već vidjeli i nemojte da stavljate povezano. Mislim, ko odavde bude tražio, on će ja nađe, verovatno. Ali, ono, kao ne stavljam, sto puta kažem, nije da nisam stavljala zbog Srba i Srpkinja, nego ne stavljam zbog Kazahstanaca, zbog njegovog posla, razumete? Zato što mi je, evo mi ga tata. Tata, dođi na prozor. Pridruži se ljudima koji vole čika Zokija. Zoki. Evo ga, čika Zoki. Vozili smo kola malo pre i rekli smo da ćemo da pravimo izazov da tata vozi u Rikvrc odavde jedno 30 km do kuće u Rikvrc. Da pokažem svoje sposobnosti. Da pokažem svoje sposobnosti, pošto... Koliko imaš kategorije vozačke? Pa sve. Sve kategorije vozačke ima. Znači, za kamion, za motor, za veliki motor. Za autobus. Za autobus. Znači, ako vam treba voza... Autobus vam moj tata čika za... Kad dođe da se trka tamo. Tata, ajde pričaj za udese koje si imao kad si bio mlađi na motor. Si sjećaš kad si se ceo ogulio? Da. I se sjećaš? Ja sam bila mala. Jesam ja bila mala, da? Pa ti si bila mala. I šta je bilo? Pa ne. To je bio... Sam glasno pričao da se čuoš. Kad nisam bio ženjen, kad sam udario u stado ovaca, pa ubijem ovcu. Da, pa ne znam, tada radim, ovaj čovjek će me tuži, pa odem kod dede, pa uzdem ovcu, pa oteramo čovjeku. Molim! Da. Kod se bane to? Ne, od deda duša. Tatin tata, koji je jako strog, znači jako je strog, to je bivši bokser, znači njegova ruka, evo tatina ruku, pokaži tvoju ruku. Dođi, evo, tatina ruka je ovako, a dedina ruka je volika. Ja kažem, deda bi ga prebio. Ja, to je što bilo. A kad si krao dedi kola? I to pa svašta je bilo. Pa kad je našo, što je našo u ovom brojenju? A da, kilometražu, beležio kilometražu kada ostavi kola, ja ukradem pa se vozim. Pa se vozim. A gdje deda spava? Ma na poslu kad je bilo, pa to je bilo i u Boru. I u Boru? Koliko si mu godine? Pa u 17 godine pa u školu ode kolima. U školu odeš kolima? Ja bih bila Filipa ili Gospa, prebila bi ja. Eto kad bih ja prebila da oni uzmu kola. Sram ti bilo, Zoran. Svi smo bili nestašni. Ja, eto kako sam, i ti meni kaže da sam ja bila nebirna kao dete. U 17 godini sam uzimao kola, dosta sramot. A ja se sjećaš kako sam ja vozila Tomas po selu. Na ti Tomas po selu, jesi. Kad samo, obično kažu, samo čuješ drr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 
pun gaz, pun gaz i kosta samo prođe. To mu se automatik je. Znači ja sam stvarno vozila, koliko sam imao godina, 3-14? Moji mlađa možda. U Bor smo živjeli tad. Pa da. Nego, po toliko 12, možda, 12-13 godina. Da, znači 14 smo bili u Nišu, znači 12-13 godina 12-13 sam ja vozila Tomos automatik. I to sam vozila crveni, taj je bio najbolji, pa sam pokvario. Pa imali smo 2-3 trebe. Pa sam onda plavi onaj deda Bože. Ima plavi i žuti je bio jedan. E, žuti ja mislim da nisam. Žuti možda nisi plavi. Ali crveni sam, on nekako na sedište bilo baš je lepo. Tata ga sredi, onako sve zalepljeno. Tomos automatik. Milica na Tomosu. Sad mama kad vidi ovo na YouTube, prosto nećemo da kažemo da smo ovo pričali, kad ovo bude vidjela nekad kaže Milice, dađe vam, šta si ovo stavila? Mi ga priteramo, svašta pričamo. Vidite na kog sam ja. Moja sestra je skroz na mamu, jer ja evo sad bukvalno, ja kažem mami, evo kao Mariju da slušam, jer moja, daj sad Mariju, nećem da poslušaj, kad kaže Milice, briši. Neće da budu kritike. A ja i tata smo dva debila koji pričaju sve živo, lupaju sve živo, znači ponašamo se kao djeca od 15 godina. I onda me pitate na koliko sam ovakva i što sam ovakva, je zbog njega. Tata mi je tata. Genetika. Genetika je čudo. Da. Znači divno. Ali dobro, ja nisam toliko luda tata da bi otišla. Ma, pa
Da se ovo čuje uopće što ti pričaš od napolje. Mi nemamo mikrofon. Ajde. Da probamo. Evo, vidite, kaže se da tata duže priča, a tata vam priča nekoliko anegdota, tako da pohvalite mog tatu u komentarima. Ćao, ćao. Ne, to što smo pričali ne praktikuje se ni slučajno. Nikako kod kuće to ne pokušavajte. To je savjet od tata. Da. Ne ubijajte ovce i ne kradite od deda ovcu drugu. Ne da kradite kola. Ne kradite ne kola. Ne vodite se po četvoru na automatik. Tata sutra treba da putuje i da još nismo kupili kartu, tako da možda i neće sutra da putu, možda bude kasnije na posao. Ubit će me i tako, super! Jee, yeah, da, jee! Biljeta, biljetu! Da vidiš žicu. Ti što u papi nada biljet kupi za nas njetu i bagaža njetu. Eto što je mi skazao. Da je treba kupimo karte, postoje karte, ali bez prtljaga, tata ima jedan kofer od 20 kg. Divno. Divno, čerka. Divna čerka. Da, i divan čerka. Taki bistri. Sad ćemo da radimo na tom da tata uleti sa koferom. I nadam se da mi tata ne čuje, zato pričam tiho. Krenuli smo, tata sutra putuje. To smo vam danas rekli i sada idemo sa mužićem da mu kupimo neki poklon. I mislim da će to biti neki telefon, ne znam koji. Ali on gubi telefone, tako da iPhone nećemo. To nemaju sreće s iPhone-om, ni mama ni tata. Tako da ćemo vjerojatno neki Samsung ili ne znam. Ne znam, ima onaj Huawei ili nešto tako, nije loše, možda je nešto tako da uzmem, su slike dobre. Sad ću da vidim baš. Ču, jej! Evo, ovaj, gledamo tati. Ili ovaj ili jedan Samsung, ali ovdje preporučuju ovaj. To bolje. Sad ćemo da vidimo. Gde je ono? Ili ovaj. Da možda ovaj bolji. Aj, ne znam. Koji je bolji? Цвет? Это новый, а птицы стоят синие? Синие, черные, белые. Синие. Или ему дай на чеку деньги. Друг, кто-то с ним засмеси, муж уже видел, тоже видел эти знаки, а у меня на лезе. A ovdje nešto pišti zato što su deca, ne moja, neke deca, nešto dirala. Evo ova, sorry. I ispada sada da me gleda ova žena Lize, kako nenormalno, ali dobro. A, kupili smo telefon, to je što smo kupili još sad kupujemo i dajemo ga večeras. I tata bude sutra, nažalost. Kupili smo, ne mogu da pokažem šta je. A20. Yes. I idemo kući. Buljom sad. Motor razbio sve, ščekić i razbio sve. Koji motor? Pa NSU, onaj stari. Da. Dobro, ovo ne mogu da pričam. Eto nje nadave. I deduška. Da, ja ne uzmem. Srpsko, čekajte da se priključim, kako sam ovdje. Tata, izviri odavde. Odavde. Evo ga, tata. Pa ti snimao? Da. Ja ti kažeš, uzeo čekić je razbio. Da. Znači, eto, šta je tata napravio? Pa da ne poginem. Može li poginem, a veliki može bio. A veliki? Pa da, ne, nije bio malo. Tata i njegove dogodovštine, kako će se izvati. To je, muž je rekao da mi nismo dali oficijalno potvrđenje, kako se kaže na srpskom, kako se kaže na srpskom, nismo potvrđenje. Ja, gubin je na prasa, maljuki. Znači, muž kaže, nismo dali oficijalno potvrđenje.
сказала сейчас, я сказала, мне сказали официально, что это он, так что это может не он. Это может не он со мной, да? Да, ты понимаешь, что это? Нет, чекай, ты плакаешь, что ты сразу. Хорошо, не знаю, что комментировать вообще. Сначала думаешь, а потом думаешь. Разумеется, что захотела докажем, да? Кстати, ты направи музыку. Валя, мне все есть, все мало. Прям мало, Валя. Какой вечер. Так все тешим. Так. Значит, где смо стали? Да, рекли смо. Za muža sam se sve zbunila, u suštini nismo potvrdili ništa, tako da ništa nije sigurno i ne znate ništa. Tata, idemo sad ljudi, čekajte da završavam vlog sa tatom. Tata je, evo, iza. Tata leto izvira se, vidiš, eto. Idemo na aerodrom, tata treba za 10 minuta da bude na aerodromu. Vreme je katastrofa, od opisa mi se razmagljala malo, baš je bila magla. I leti preko Moskve, tako da ja ne znam da ću onda danas da izbacimo ovaj video, ako mene izbacilo video, on je večeras u 10 u Beogradu, to da mi se čekati kako hoće autogram i sliku. Tako, ja sam sada što biš dana prava po večer, mjesto ja sam imao njih žubov. Tako da to je to. I vodimo papu, da, tad će se svidio telefon jako, tako da smo se isfotkali i poslali smo sve slike koje smo napravili sa dečicom. Da imaš šta da radi u avionu. Tako. Ništa od zavrćaja. Tata kaže čao, odjavi se iz Almatija. Dobro, posle napadit ćemo da snimimo. Kažemo, odjavi se iz Almatija. Ti si gledaj od Kirila, Kiril se bar vidi ponekad na ruka ili mahne, a tata... I to je to. Ništa, ljubim, ako uspom snimit ću sad kad ga budem pratila. Skroz lavnom spava kao po večeru u auto, jedno tamo se tato spava. I to je to. Ljubim, ćao. Ode, tato. Ode nam tato. Sad smo tužu i mud. Jebi ga. Radi, mora na posao, bar je bio video unuku, rođendan moj, rođendan još nisam pravila zato što smo svi bolesni bili, nebitno u suštini, uskoro pravim rođendan, 100 godina posle njega, ali nebitno, i to je to, ništa, tati srećan put, večera stiže, daj Bože sve bude kako treba, i pričat ćemo, ako se... Ako bude sve kako treba, možda sumnja dođem, a dakle, još odmeći se desi.